Bila je ovo pesma o Mitrovčanki koju peva Sale Kudra. Mi sada nastavljamo razgovor u pravcu mladih, uspešnih, talentovanih ljudi koji osvajaju medalje po belom svetu. Jedan takav momak koji nema još ni čak 18 godina. Martin Stamenković, moj sledeći gost, budući da je na svetskom takmičenju fotografa u Luksemburgu osvojio zlatnu medalju. Dobro mi došao, Martine. Bolje te naša, Ivana. Otkud ti u Luksemburgu i kako je tvoj fotoklub za koji inače si snimao, radio u rodnom Čačku, ali tako ti si iz Čačka? Da, kako si ti završio u Luksemburgu? Pa to je bilo sasvim spontano. Dobio sam obaveštenje o tom takmičenju i poslao sam svoje 4 fotografije od koje je jedna fotografija prošla. I negde posle mesec dana je stiglo obaveštenje na mail da, znate kako, svaki takmičar dobije na svoj mail da je prošla fotografija ili nije prošla po svojim rezultatima i pored moje fotografije je stajalo ime zlatna medalja. I bio sam jako srećan i još nismo ni znali šta to znači dok sam se posavetovao sa iskusnim ljudima koji su već nešto osvojili, to je bilo veliki uspeh, nezamisliv uspeh za mene. Budući da imaš samo 16 godina, tako treba da napuniš 17, odakle ljubav prema fotografiji, budući ti još uvijek ideš u školu? U koju školu ideš? Idem u prehrambenu gostiteljsku u Čačku, smere za zaštitu životne sredine, ekologije lakše. Verovatno sve to spontano, jedno sa drugim išlo, sporedni hobi su mi botanika, istorija, hortikultura, uopšte nauka lepo me interesuje i znate kako, kada vam se nešto svidi, normalno da ćete zabeležiti, počelo je to sa mobilnim telefonom i kasnije sam ubedio moje roditelje sa svojim radom i trudom da sam zaslužio aparat i dobio sam ga. Da li je fotografija skup sport? Mislim, kad kažem sport, umetnost koja košta, moraš da imaš kvalitetan fotoaparat, pa onda, ne znam, još tu te tehnike, rasvete, ima tu dosta tih elemenata da bi jedna fotografija dobro ispala. Pa jeste, ali u principu nije sve stvar ni u novcu, niti koliko vam treba, samo je potrebno imati ideju, jer bez ideje i bez onoga što vi zamislite, bez te mašte, mislim da ne može vam nadoknaditi ni skupa oprema, niti novac. Imamo prilike da vidimo neke od fotografija koje si ti radio. Sa čim si se takmičio? Šta su bile teme i kako izgleda jedno fotografsko takmičenje u svetu? Tema je bila slobodna. Mogli smo da pošaljemo šta želimo. Tu nam je data sloboda. Poslao sam svoj portret mlađeg brata. Brat se zove. Ta fotografija je spontano nastala. Pretprošle godine na zimu izašla sam, grudvali su se brat i sestri, ja sam bio u fazonu kao hajde nešto da uslikam i jednostavno kasnije spontano totalno ugao, znaš, kad se ne sjećam i dalje kako je to nastalo i malo obrade, malo photoshopa i nastalo je to. Jel sme photoshop da se koristi kada se gleda tako čije? Da, mislim, obično naglase da li sme, da li ne sme, ali na ovoj izložbi je smelo. Budući da Photoshop nudi mogućnosti da se dorade boje, ali ne možeš da sad tu opeglaš nešto fotografije, da napraviš nešto čega nema. Da, oni obično sve naglase da li je sa Photoshopom, da li ne. Obično mnogi su osvajali nagrade pa se kasnije ispostavi da je korišćen Photoshop u nekoj mizernoj količini i budu diskvalifikovani i tako im fotografsko ime propadne samo zbog tog malog delića Photoshopa. A gde ti konkretno koristiš? Evo sada imamo fotografije ovde koje si ti radio. Da li su to neki kontrasti, da li su to, ne znam, da li je to sređivanje tena? Šta je to što ti konkretno koristiš? Pa sve zavisi. Šta zahteva, jel te? Pa obično nalazim takve modele da ne zahtevaju puno obrade kasnije, već možda samo tu bojamo, pošto često koristim te dimne bombe, pa da pojačam, oduzmem boju. Sve zavisi kako do čega i kako zamisao dobijete, jer u principu sam skoro radio jedno fotkanje i totalno drugu zamisao sam dobio posle kada sam uzeo u Photoshopu i totalno nešto deseto je ispalo, tako da nikad ne znate šta vam padne na pamet. Posle si redizajnirao fotografiju. Na sebe. Postoji jedna pesma Saša Matića koja kaže nije ljubav fotografija, međutim nećemo to sada da poslušamo, poslušat ćemo samo Sašu Matića pa nastavljamo razgovor. Koliko novca donosi sreću, vrati mi osmeh, imam sve drugo. Što nisi moja, umreću s dugom, životom plaćam, nije mi skupo. Još nema takve da mene kupi, noge bi htjele, ne znam im broja. Svakoj dan šansu ne biram, pijam, umirem posle trezano
od vola. Mila, evo meni, stiše je se zrela, godine su prošle, tad ne nisi htjela, šta bi rekla sada, kada bi me srela, još si uvek moja. Mila, evo meni, stiše je se zrela, godine su prošle, tad ne nisi htjela, šta bi rekla sada, kada bi me srela, još si uvek moja. Neostvarena želja. Suze, tako mi srca, tako mi duše, živeću samo dok ti se nadam, ali mi se snovi polako ruše, još nema takve da me ne kupi, noge mi htjele, ne znam i broja, svakoj dan šansu ne biram pijan, umirem posle trezar od vola. Mila, evo meni, stiše je se zrela, godine su prošle, tad me nisi htjela, šta bi rekla sada, kada bi me srela, još si uvek moja. Mila, evo meni, stiše je se zrela, godine su prošle, tad me nisi htjela, šta bi rekla sada, kada bi me srela, još si uvek moja. Neostvarena želja, neostvarena želja. Martin Stamenković, moj gost, ako ste se malo kasnije uključili, gledate Grand Magazine i najbolji fotograf na svetu posle takmičenja u Luksemburgu, naravno u svojoj kategoriji, budući da nemaš još ni 17 godina. Tako je. Kažem, ako se neko malo kasnije uključio, čime bi ti volio da se baviš u životu? Postoji nešto što si sada prosto trasirao kao put? Da, pa, i kada si najbolji na svetu, to malo obavezujuće, bez obzira šta je to, makar fotografija. Bio hobi ili ne, svakako te obavezuje da nastaviš sa time. Mislim, glupo je svakako prestati kada si osvojio neki uspeh, ali pored fotografije jako volim i taj dizajn, pa mi je želja da eto, završim pored fotografije, da imam i dizajnersku školu i da napravim svoju modnu neku kreaciju i svoju modnu liniju i želja znači, mi da... Znači, ta modna linija te zanima. Da, što i pored fotografije. Što se tiče strade, si razmišljao možda kad bi te sutra pozvao neki pevač ili da uradiš omot. Naravno, velika čast je raditi tako nešto za veće ljude naše strade, ali svakako bih birao sa kim bih radio, jer iskreno ne volim svakog sa naše strade, tako kao i svaka ličnost u ovoj zemlji, tako da svakako bih morao da razmislim o tome. Jel bi to morao da bude neko ko je inspirativan ili kako? Svakako ne bi mogao da bude komercijalno. Samo, ne gledam samo komercijalu, moram da nađem nešto u toj osobi da bi me privukla fizički. Evo vidimo neke od fotografija koje si također radio. Da. Na što tebe obavezuje nagrada koju si dobio? Pa generalno ne obavezuje. Da li imaš nešto što moraš da odradiš u narednih godinu dana ili do idućeg izbora? Pa postaviš sam svoje izbora. Ciljeve, možda je to najveća obaveza kada postavite svoj cilj i sve dajete za to i zaista se trudim da postignem svoje ciljeve za kratko vreme, a nagrada me možda samo podstakla da kao neki vetar u leđa da radim na tome i da vidim da ja to mogu i da je sve dostižno na ovoj zemlji. Nismo rekli da li je bio u porodici neko ili u široj, bližoj familiji ko se bavio nekom umetnošću ili uopšte fotografijom konkretno? Moj deda se bavio jedno vreme, kratko vreme. I, profesionalno ili amaterski? Pa više amaterski, ali imao je to jedno dve izložbe i iz Niša i tu je imao, kao, to je bilo veliki događaj za Niš da pre negde oko 30-40 godina napravite svoju izložbu dok je sve bilo analogno i hemijski. I to je bio veliki uspeh za njega. Ali, eto, on je prestao da se bavi time i žao mi je što nije sačuvao neku svoju fotografiju da vidim, ali u principu kažu mnogi da sam povukao dosta na njega što se tiče izgleda i razgovora i svega, tako da jedino je on što se bavio fotografijom. Da, jeste.
Nadam se da nas gleda sada dok pričaš ovde i da ako ne gleda može da pogleda u odloženom emitovanju ili sutra na YouTube-u tvoje gostovanje. Odgledat će. Puno ti hvala, želim ti puno uspeha u daljoj karijeri pa da se vidimo opet sa nekom nagradom ovde u studiju. Hvala još jednom. Idemo sada na hit dana. U pitanju je Radoslav Begović, Rok i pesma Pismo. Hvala.